U 27. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Razgovor sa najboljim teniserima Beograda, dobitnicima priznanja na već tradicionalnoj dodjeli nagrada Teniskog saveza Beograda u sali za novinare Štark Arene. Pobednici otvore pregled nedelje domaći turniri. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović govori o tome kolika je značajna motivacija u tenisu i koja je razlika između unutrašnje i spoljašnje motivacije tenisera. Razgovor sa Dejanom Kojićem, koordinatorom za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda, o manifestacijama koje je TSB održao tokom 2018. godine. Da dobiješ pehar, je? Treći. I za koji uspeh si ovog puta dobio? Jedno je bilo za prvo mesto na rang listi, drugi put je za drugo mesto na Mastersu i za treći. Svaka čast. Romana, za koje si ti mesto dobio ili već koji uspeh? Ja za drugo. Ja sam zaboravio. Drugo mesto na rang listi ili na Mastersu? Ne, drugo mesto je na Mastersu. Do koliko godina, samo da precizujem? Prošle godine je bilo do prvog. Znači i tebi je drugi put ili treći? Drugi. Hvala ti, Vuče, zašto si ti... Ja sam za prvo mesto... Da, nešto je baš lep pehar, nešto je... Meni je ovo drugi put. Pre dve godine sam bio treći. To je bilo do... 12, da. Svaka čast, znači nastavljaš dobro. Nikola, ti mi reci, to je drugo mesto. Drugo mesto na Beogradskom mastersu. Dobro, gde je to bilo, protiv koga beše? Protiv njega u finalu sam gubio 7-5-6-4 na reketu. Aha, dobro. Hvala ti. Vuče, znači dva pehara, prvo za prvo mesto, a drugo? Da, ovo je za prvog Beograda. O, svaka čast, znači tebe ove godine maksimalan učinak, zadovoljan si, da. Tako? Hvala ti. Nikola? Treće mesto na Mastersu. Ja ću samo van, da. Treće mesto, protiv koga si već igrao? Protiv Neša Šmarka. A, to je isto bilo na raketu, tako? Da. Čestitam. Ana, za tebe je bilo super mesto. Prvo mesto? Na Mastersu. To je do 12, tako? U Đukiću je bilo? Da. Protiv koga si već u finalu? Naravno. Dobro, da. Tara, dobro, znači drugo mesto. Kako ti zadovoljno ukupno učinkom? Pa 7 godina, da. Aha. A ovde, da li si prvi put na ovakve dodeli? Da. Jesi. Andreja, reci mi za koje si ti mesto? Prva na rang listi. Aha, to je do 12 godina. Dobro, a kako je bilo na Mastersu, beše? Pa, i nije bolje. Mogla je malo bolje? Mogla je bolje. Dobro. Anastasija? Treće mesto na Mastersu. Dobro, to je bilo isto tako na Đukiću, tako? Da. Protiv koga si beše igrao? Protiv Vara? Ne, u polufinalu sam malo danisko. Aha, da. Znači, klupske drugarice. Dobro. Lara, dva pehara svaka čast. Drugo mesto do 14 na Mastersu i na rang listi prvenstva. Aha, i? Na rang listi prvenstva. O, svaka čast. Kako ti zadovoljna ovom godinom? Pa da, jesam. Ovaj jesen je bila i možda i bolje nego proleće malo, je li tako? Da. Dobro. Hvala vam svima i čestitam još. Hvala. Andreja, čestitam ti na ovoj plaketi, ali možeš samo da pojasniš zašto si dobila, za koje sve uspehe tu plaketu? Za međunarodne turnire, što sam osvojila u Subotici do 14. kategoriju i u Nikšiću do 16. treće. Dobro, a boga mi je ova godina bila super i na domaćem, možeš da mi pozitiš koje su sve uspehe bila? Dva Mastersa sam osvojila, srpska do 14. i do 16. Da, i do 14. i do 16. Ti si 2004. godište, je li tako? Da. Svaka čast. I kad se osvrneš na čitavu godinu, recimo početak ili ova doba prošle godine, pa da li je ova godina bila po očekivanju? Jeste, da. Jeste. Dobro, sad ukratko samo kakvi su planovi za sledeću godinu i recimo za ovu zimsku sezonu? Sad do kraja ove godine neće igrati ETE državno, možda do 16. I možda ITF na Zvezdi u januari. Znači, da, nećeš puno putovati, tako? Pa sad do kraja godine, da.
Dobro, a za sledeću ima vremena da isplaniraš. Hvala ti puno i čestitam još jednom. Hvala. Reci mi, Stefane, zašto si dobio? Hvala. Ovaj pekar sam dobio zato što sam godinu završen prvo mjesto u Tenisu Savjeza Beograda. Znači to je do 18 godina? Do 18 godina. A ti imaš koliko, 16? 17. 17? Da, čestitam ti. Đorđe, reci mi, ti zašto si dobio? Ja sam dobio za prvo mjesto na Masters u Tenisu Savjeza Beograda za 18 godina. Te je to beš bio? Na OTK Beograd. A s kim si igra? U finalu sam pobedio Obradović Davida. Jel možete ovako samo da ukratko sumirate kako ste zadovoljni ovom godinom? Pa, ova godina je za mene bila možda i najuspešnija od kada u tenisu. Svoje sam 6 turnira i jedna finala sam izgubio. Svaka čast. Ja sam zadovoljni i nadam se da će se ponoviti tako sveće. Svaka čast. Đorđe, ti? Ja sam zadovoljni, igrao sam par finala i eto svojio sam master. Jel ste prvi put ovde na ovoj dodari? Treći. Svaka čast. Ti si možda i rekorder od ovih što su tu. Da. Hvala vam puno i srećno i u zimskoj sezoni. Pobednici otvorenog prvenstva Niša do 14 godina u TK Tar su domaći takmičari Natalija Nikolić i Mateja Milošević. Danica Nedeljković i Milan Cvetković su osvojili drugo mesto. Stefan Skobelev i Lana Stanišić su osvojili OPO Beograda do 16 godina u TK Drill. Drugo mesto su osvojili Vanja Vojinović i Ana Savković. Aleksandar Daskalović je triumfovao na OPO Beograda do 12 godina u TK Privilege. Drugoplasirani je Vlado Jankanj. Dunja Kulpinac je pobednica OPO Beograda do 12 godina u TK Top 10. Drugo mesto je osvojila Mija Milisavljević. Mnogi zanemaruju jedan od osnovnih preduslova kvalitetne igre, upornosti i istrajnosti kod igrača, a to je upravo motivacija. Kada biste shvatili koliko je zaista motivacija važna, vi biste svaki dan motivisali sebe ili, ukoliko ste roditelj, trener, motivisali svoju igračicu, odnosno igrača. Da bi dete imalo veliku želju da napreduje, da se razvija, da uopšte uloži dovoljno napora, truda, jer svi znamo da tenis zahteva veoma težak trud, veoma naporan trening. Onda kada biste zaista shvatili koliko je motivacija važna u svemu tome, onda biste zaista stavili malo veći akcent na nju. E sad, oni koji stavljaju akcent na motivaciju, zapravo stavljaju akcent na pogrešnu motivaciju. Postoje dve vrste motivacije, unutrašnja i spoljašnja motivacija. Spoljašnja motivacija su trofeji, rangiranje, navijanje publike. I zapravo to su neke stvari na koje vi ne možete da utičete, ne možete da kontrolišete te stvari. Pobeda također. Znači, ne treba staviti akcenat i ne treba se fokusirati na spoljašnje motivatore. Šta su sad unutrašnji motivatori? Unutrašnji motivatori su izazovi koje igrači, teniserke postavljaju ispred sebe, a to je biti bolji, biti najbolji, izvoditi najbolje udarce, performanse, biti danas malo bolji nego što sam bio juče. E sad, zašto treba stavljati fokus na unutrašnju motivaciju? Zato što spoljašnja motivacija brzo iščezne, ne možete je kontrolisati
I jedan od glavnih razloga zašto mala deca nakon osvajanja crvenih turnira, znači kad su jako mali, ponovo donose non stop, osvajaju svaki turnir i onda dođe do poraza jednog, drugog, trećeg i nakon toga se desi da dete odustane od tenisa. Zašto se to desi? Pa upravo zato što je akcenat stavljen na spoljašnju motivaciju, a ne na unutrašnju. Čim spoljašnja motivacija nije dovoljno zadovoljena, odmah dolazi do nezadovoljstva samog tenisera, odnosno teniserke. Zato je veoma važno postavljati te neke ciljeve. Postavljanje ciljeva i ostvarivanje ciljeva je usko povezano sa samom motivacijom i sa samopouzdanjem, sa podizanjem samopouzdanja. Zato je veoma važno postavljati neke ciljeve koji sami igrači, odnosno igrači se mogu da kontrolišu, mogu da upravljaju, to je vezano za njihovu igru, za njihovu kondiciju. Znači, postavljati neke ciljeve i fokusirati se na unutrašnju motivaciju, defokusiranje na spoljašnju motivaciju i sa svakim ostvarenim ciljem motivacija i samopouzdanje sve više i više raste. I sam igrač je spreman da uloži sve veći i veći trud. S obzirom da je motivacija psihološki aspekt, znači spada u mentalnu pripremu samih tenisera, odnosno teniserke, možete doći do zaključka koliko je zaista važna mentalna priprema tenisera i teniserke. I mislim da sam ja lično jako zadovoljan sa time što smo uradili. Nadam se i moje kolege i Teniski savez Beograda na čelu sa predsjednikom Slavkovićem. Mi dobijamo pozitivni feedback od njih i od izvršnog odbora da radimo dobru stvar. A što se tiče tih aktivnosti, imali smo nekih, ja mislim, 6-7 aktivnosti, ako se ne varam, tokom godine, da ne nabrajam pojedinačno sada. To je neki optimalni broj koji mi i možemo realno, jer imamo taj raspust kad je leto, tada da. Nema svrhe raditi ništa, onda što se kaže to opet do februara isto je malo, da kažemo neki... Da, u ovim tržnim centrima je navala. Da, neki mart je nešto, april gde već možda možemo malo napolju da nešto pravimo i baš evo smo razmišljali da sledeće proleće napravimo na Adi Ciganliji. Ja ću pokušati da ispregovaram sa čelnim ljudima javno-komunalnog preduzeća ADA i da prosto nam daju prostor tamo kod onog kružnog toka, pa desno ima nekoliko terena. Ja ću pokušati da nam to daju, ako je moguće, besplatno, da napravimo jedan beogradski teniski dan, da bude onako, da pozovemo tad, baš onako da, što se kaže, od 1. januara krenemo u kampanju za taj događaj, da bude baš onako masovno i onako jako veliko i da odjekne i u medijima. Ovim putem pozivamo decu da dođu i da, ako ne, onda ne stignu da vide ovaj prilog, onda sigurno sajam sporta 24. 25. novembar u hali 1, ako se ne varam, ta najveća, gde ćemo biti prisutni i gde želimo da opet ugostimo naše mališane i da se predstavimo kao jedan od vodećih sportova u svetu, jer imamo čoveka koji je broj 1.